Dobar dan, drage moje, dragi moji. Danas ćemo naučiti kako da se koristimo Google učionicom. Prvo što treba da uradite jeste da odete na google.com sajt. Ok. I da proverite da li ste na svom Google nalogu. Ako niste, a ja nisam, onda se ulogujete u svoj Google nalog i vidjet ćete u desnom gornjem uglu opcije sa 9 kvadratića. Otvara se, kada kliknete na 9 kvadratića, onda se otvara padajući meni u kome kada scrollujete imate pristup raznim Google aplikacijama i sada ćemo da uđemo u našu, odnosno onu koja je nama potrebna, aplikaciju Classroom. Ikonica Classroom, klik na nju i ulazimo u našu učionicu. Google učionica je jednostavno rešenje i brzo za naučiti. Postoje mnoge platforme, ali pošto smo sada u kriznoj situaciji, treba brzo reagovati i ovo je veoma jednostavno rešenje za organizovanje učionice na daljinu. Kao što vidite, ja sam ovde otvorila za svaki predmet posebnu učionicu, zato što mislim da nije dobro da se svi predmeti nalaze u jednoj učionici kao i svi studenti, zato što bi to bilo u praksi kao da radimo istovremeno fiziku, matematiku, nemački, engleski, muzičko i likovno i fizičko sve zajedno, pa će vremenom da nastane konfuzija i nije prijatno, ni uživo, a ni u virtualnom svetu da dođe do prezatrpavanja, odnosno do mešanja informacija različitih, ili tako? Bolje da budu složene po učionicama. Zato sam ja otvorila za matematiku, za srpski, za fiziku i tako dalje. Po svim predmetima 7. razreda učionice posebno. Gde imamo pregled tih učionica? Pa evo ovde, u gornjem levom uglu, kada kliknete na ove 3 crtice i pritiskom na opciju Classes, možete da vidite u kojim ste sve učionicama prisutni, jel tako? Ja sam prisutna u svima zato što sam ih ja otvorila, a nastavnici koji su pozvani da se pridruže učionici, prisutni su i vide samo, na primer, nastavnica srpskog jezika vidi samo srpski jezik u Olga Petrov školi. Kako se otvara učionica? Pa otvara se tako što klikom na desno dugme, otvara se padajući meni Join Class i Create Class i ok, mi hoćemo sada da kreiramo našu učionicu. Ovde u ovom prozoru koji se Using Classroom at School with Students, da, koristimo i prihvatamo sve uslove koje je propisao Google stvarajući ovu aplikaciju. Nastavljamo, otvara nam se mesto, odnosno prozor na kome ćemo mi da damo osnovne informacije o učionici. Na primer, naša prva učionica. Ali tako? Za učenike, odnosno za nastavnike koji predaju u više škola, jako je dobro da napišu i u sekciji section ime škole, pa kasnije i razreda takođe, kako bi imali bolju preglednost. Tako. I kako kreirate, nemojte da zaboravite, ovde plavo aktivno dugme, ja sam kreirala sada našu prvu učionicu. Kreirala sam je i videla sam da sam nešto pogrešila, odnosno da ne želim baš da mi se zove naša prva učionica ili želim da dodam neki drugi nalog. Šta radim sada? Vidim da sam ovde pogrešila naša prva učionica. To želim da promenim. Ili želim da promenim samo ime učionice. Šta radim? Odlazim na pregled svih mojih učionica. Dobro. Vidim ovde 3 tačkice. U te 3 tačkice imam opciju da negde pomerim, da editujem, da kopiram ili da arhiviram, odnosno da izbrišem
iz vidljivog spektra ovu učionicu. E pa ne, ja hoću da je promenim. Hoću da promenim ime učionice. E pa neću promeniti baš cijelo ime, nego ću samo obrisati ovo S i kako bi se sačuvalo baš to naša prva učionica, ne našas, onda moram da sačuvam, jel tako? Evo ga. Znači, promenili smo ime naše učionice. U redu. Kada hoću da uđem u učionicu, kliknem na ikonicu, na njeno prozorče, jel tako? Šta prvo radim? Pošto u učionici sada nemam nikoga, bilo bi dobro da pozovem učenike da uđu u učionicu. Ako želim nekog od nastavnika da pozovem, onda invite teacher, jel tako, piše type name or email, znači trebam da napišem ime nekog, odnosno email nekog od nastavnika. Dobro. Pritiskom na Enter selektovala sam, znači, taj email i pritiskom na Invite pozivam tog nastavnika da dođe. Taj nastavnik, Tatjana Dimitrijević, će videti u svom emailu automatski, samo da ga osvežim, evo ga ovde, vidite, invitation to co-teach, jel tako? Poziv da budem co-teacher. Jel tako? U našoj prvoj učionici u Olga Petrov. U redu. Kako to izgleda? Kada kliknem, evo, dobila sam pristup. Dobila sam pozivnicu za pristupanje. Kako pristupam? Pa join, jel tako? I sada sam ja prihvatila taj pristup, ali pogledajte ovde, vodite računa da li ste na svom nalogu. Neka bude tako. Kako pozivamo studente? Studente pozivamo tako što napišemo njihov email ili ga kopiramo, pritisnemo dugme Enter ili Space i pozovemo ih, jel tako? Pozvali smo ih. Oni studenti koji nisu još prihvatili, pokazuje im se da su, vi ćete vidjeti da su oni pozvani, ali nisu još prihvatili. Kada budu prihvatili, onda će njihova ova ikonica pocrneti. To izgleda ovako. Na primer, u mom razredu su svi prihvatili, tako, a na primer u geografiji, evo vidimo nastavnike i učenike koji nisu prihvatili, jel tako? Oni učenici koji su prihvatili, vi ćete njima moći da direktno pošaljete e-mail sa nekim komentarom ako za to bude bilo potrebe, jel tako? I šta smo sada uradili? Pozvali smo nastavnike u učionicu, dali smo ime učionici i pozvali smo studente u učionicu. Neka to bude prvi čas za danas. Hvala vam na pažnji i vidimo se u sledećem času kada ću vam objasniti kako nastavnici da postave materijal za čas koji su predvidjeli. Prijatno, doviđenja.